Znači ti pričaš, aj samo ti pričaj, aj. Samo ti Kako pričaj. si? Kako si? Jesi mi dobar? Košaru Kako jedan. si? Jesi mi dobar? Što si nervozan? Harać tu u bulju, veri mi. Znaš što sam pričao? Dobro. To ne znaš. A polako, Bane. polako. Gdje si Nikola? Ovo sam ja 2 dana fizikalistu. Točno Dobro. ti izađe na nos. Vjerujem ili napuštam produkciju. Karać tu u bulju. U bulju. A vas ko je napisao Petar Leković, da vas jebe Petar Leković. I vas Vređanje, brate, budi kulturan. Petar Leković. Ko je Nema- pijan ovdje? Ko je pijan ovdje? Ti si mrtav pijan, bre. Hvala Smite Kurtunu, naravno. Ko je to? Mrtav si Hvala pijan. Nikola Javtić, Ma nema hvala svima, uključenja, pa kaže nema uključenja, nema. Kad bude uključenja, kad se meni digne kurat. Što bi bacao dolje, bre. Kvariš. Nema vređanje, brate. Nema hvala Nikola Melo, hvala. Gdje je Arman, gdje? Ne pitam me. Sad ću da uključiš kurac moj. Kurtunu, bre. Ja te da treba Kurtunu, bre. Vidi, ideš, zato vidiš da je katastrofa. Kuši kurac, bre, majmunčino jedan. Vidi. Nisam... Napalili, majmunčino. Petor i dalje. Ti si šef, Važi, znaš šta je direktore, direktor, važi. majmunčino jedna. General. Grupa školovana. koji si Važi završio ministar, fakultet važi na ministar, Pepera predsjednik je. kurac. Daj ti Važi imaš- predsjednik je, važi Daj ti predsjednik je. znaš šta je šef Polako, gradilišta? nema vređanje, šta je Šta je to? fakultet? Nosiš naučare, Direktor polako, bre. produkcije, bre. Da, ti si direktor produkcija. Okej. Ma puši General kurac, Miroš, bre, majmunčino general Miroš, jedan. ajde za general Miroš. Ti si general. Molim me Da, general. Neće samo tebe, pederu. Da, nema Samo ću peder, tebe nema gledati, vređanje. pederu. Ti si general. Ja ću biti iza kamere i dalje. Da, general, ti si general. Puši mi kurac, bre, jesi mi čuo? Vidi, samo znaš da te frižaš. Ti dozvolim, bre, puši kurac. Budi normalno, brate. Pesma, daj. Ti si malo mentor, ja Ajmo, braće, ti si jak. fakultet, napijem ti taj Da, fakultet ti si jak, na ti si jak. kurac. Vara. Gradilišta, a ne znaš Ti si najjači. a ne znaš šta je direktor produkcije. No, reci ko je direktor. To ne zna isto i ovaj... Ne, ko? I Besin si ispali Bes me ne zna. ćemo gledati u klipovima. Ali Dobro. dobro da znam ko mi šta čini. Reci me, ti si, sutra. ti znaš sve, reci mi bre! Ma puši me kurac, bre, mamu. Mamu, nema vređanje, brate. A što si... Direktor sedi negdje, ima šef, da te pokaže kako ide, gradilište. Ti si šef Ako si gradilišta. radio negdje. Ti si šef gradilišta, strenu. Ali Dobro. nisi direktor mentolu jedan. Ti si Nema vređanje, ti si najpametniji, Ti si veliki mentol. Kurturno, bre, kurturno. I to što te prima na to. Ja, brate, pričam, bre. okej, koji? Ja i besim, Ti si mentol, bre, puši kurac, bre. Opa, vratio je. Kao što ima u dva Vratio, tu je. Mogu ja da pričam! Nemoj da vređaš, polako bre. Mogu ja da pričam? Sa kim pričaš? Kažem glavno i da se... Ima, ljudi čuje, ljudi priča. Da kažem i kao. Aj, sa kim pričaš? Ne pričaš za Afrika Čutiš, bre, majmune jedan. Afganistani. Majmučino jedna, Nemoj bre, vređati se pijana. bre, majmune, nema vređanje. Hoćeš da učutiš? Da kažem Ajde, kraj, kao to je to. kulturan čovjek ja čutim. Ajde, Ne reci možeš do direktore. kraja, to se ona u vas. Reci direktore. 1 minut. Može 5 minut. Ajde, učuti. Ajde. Kažem ja, sve ove... Reci. Sve zavisi... Opa, ima sunce, gdje si? Ima sunce? Na ljubomoru čovjeka ubija, lepota se ne gleda ispolja. Opa, pada sunce, ima sunce. Što bih ja rekao, nema ljubav bez... Imaš pivo? Pištolje i dijamant je mali, ali vred. Ko se čuje u pozadini, ne čujem. Reci, imaš 5 minuta. Ti si mi rekao da te dam 5 minuta. Ba ne, Miran. Možemo čutimo 2 minuta, 5 minuta. Tako je Sređan Zaković. Možemo čutimo 5 minuta svi. Ko? Program, pop.
Ajmo, čujem. Kao kulturno, kao gospodin ko ima mnogo godina, kao je. Ja čujem. Govori direktor, ti si šef, ja Ajde. govorim direktor. Znači, Dobro, čujem. Hvala Zemunac. Hoću da kažem taj, Pozdrav. jebe mu materu, pičku, bre. Nema više Hvala, da prekidaš, Zemunac. bre. Sad idemo, Hvala svima, još hvala ja čekam Nikola šta ću da Jaković. odlučim. Ajde, hvala svima. Hvala svima. Hvala. Pozdrav. Šutiš da? Nema. Neka radi stavo. Previše, bre. Neće, ne. Da, pričaj, ko Nema hoće, veze ovdje. slušaj kurac, bre. Hvala.